Poklade se počnu u male poklada, to je u četvrtak, sad kao što je bilo preključe, jel te? Onda se mali mališani koji idu u školu i ti se oprimu za buše, to je početak. No sad onda, to je bilo u četvrtak, a kod kuća se spremalo, svaka domaćica se spremala za poklade. Onda su se pekli kolačići kod kuće i u petak onda se kuvalo pače, a u sobotu onda se kuvala sarma, ko sad današnji dan, kupusu sarma. Dakle, to se moglo servirati za poklade za tri dana. Ako dođe kakvi gost, jer svako je ko dođe, to je svaku gost za vrijeme poklada. Sa bandašima su išli od kuće do kuće slaviti poklade. To je bilo tri dana, to nije bilo spavanja. Onda sad su dočekali mladi i stari, jer svako se radi o kaj su, kažemo, došli buše i došli su, kaže, u dobroj volji da slavu poklade i onda svako su ga, svako, na svakoj kuće su, kaže, podvorili svakog. A farsangulás három napig, vasárnaptól keddig tartott. Minden utcában hangzik a busó kolompja, tülkölése, kordítása, mely főleg a báúszónak borzalmas hangoztatásával. Nincs a napnak vagy éjszakának az az órája, melyben a busót látni vagy hallani ne lehetne. Legkedveltebb gyülekezőhelyük mégis a busóknak a Sokácváros részben lévő egyetlen nagyobb térség, melyet a Sokácok kolistjének vagy ledinkának neveznek. Írja dr. Tarnai Károly a 19. század végén. Farsangkor mindent szabad. Jó kívánságokat kifejezni, varázslatokat végezni és részesülni azokban az étel és italadományokban, amelyeket sehosan tavarnak megtudni. Vrlo je bilo lipo, jel, a bio je snig, snig dotura, velik snig, pa šopali su buše cure u snig, one su se ko prtjale, ne znaju ništa da radu, no te, pa tako je bilo. Aha, lipo je. Cure čekala da ih protresu buše. No na, da pa da, to je bilo lipo, kad veselje je bilo, nije bilo ko sada. Sad banda svira, onda nije bila taka banda. Onda je bilo te sve ti jo, samo idu buše i koji gledu i cure ganjaju, uzmu jednu pa trču s njome, ona cvrči, te. A sad je već drugčije, sad ima ne, taj turist, to je već malo pomišano, nije tako ko što je bilo kad god. Kad smo se oprimili za poklade da ćemo ići na ulicu, onda nismo se kod kuće oprimili, nego dogovorili smo se, kaže, jedna grupa, 6-7 nas, onda smo svako je svoj materijal odno tamo se oprimio i onda kad su i buše izašli iz kapije, nisu znali da, pa sad koji je sad taj, koji je, kaže, jel to Čika Iva, jel je Stipa, jel je Joka, jel šta ja znam, jel ima i 7, jel? No sad, ako su upamtili, ali oni nisu znali da možda je moju masku kogo drugu oprimio se, jel te? Dakle, to je bilo to i onda, jer svako je bio, kažemo, radoželjan da vidi, da kosi ti, šta si, da pokaže se, to se ne pokazuje. Bušo je dotle bušo dok ne pokaže se. Kad su se kad god pokupili buše na poklade, tamo su se pokupili i divojke i mlade. No sad, svaka žena ili mlada ili cura mora se nadati na to da će buše tresak. Kod nas je bio narodni običaj, to što su, kaže, nije sad, kažemo, prije 100 godina. Jel, kaže, sijali su kudilju, znate šta je kudilja? No, pa da kudilja dobro urodi i na veliko da naraste, onda su, kaže, podsukni pa su i dobro vukli za dlake, kaže, neka bude velika kudilja i vaša i naša, kaže. Dakle, i zato se nisu srdile one mlade. Onda koja je izostala da ju nisu pročemuljali, ona se još onako držala i srdbu da, pa sad ona nije taka koji one druge. Ali to nisu se ni muževi zato srdili, jer
kaže poklade su. I za vrijeme poklada to s tim ide. Dakle, ako nisi tako rad proći, neka ići tamo gdje su buše. I tako, ako su došli buše kod kuće, isto su protresli i domaćicu. I ako je tamo bilo žena, više te su... Elmúlt már az az idő, amikor három napig minden épkézláb sokác férfi busó volt. Eltűnt a régi élet, egy-egy skrinya, sokác népviselettel és ritka férfi kéz, amely még ma is paradozott. Busó állarcot eredetileg, amikor a csoportos alakoskodásnak a sokácok voltak a szereplői, csak felnőtt, nős férfiak ölthettek. Fűszfából faragták és marhavérrel festették, és mindig emberarcot ábrázolt. A hol mosolygó, hol vigyorgó, hol pedig vicsorgó állarcok fogsorán foghíjat hagytak a pipa számára. Svaki sokat nekada davno je sam znao napraviti masku, nije trebalo od nikoga učiti. Nije trebalo, i sad ako je isto poviše, kaže 80%, ako je rad bit bušo, dakle, kaže, ako je drugi mogu napraviti, ja zašto ne. Onda se lati ako ima materijala, ako ne, onda otiđe kod kakvog rođaka i gdje ima, da kažemo, jedna dilača ili šta ja znam, i onda tamo napravu zajedno i onda se sroču, kažemo, mladež, mladi tako, kažemo, kod 16, 10 i do 20 godina i onda pravu.